Koliko ljudi vode računa da smanje inpute u poljoprivredi govori i ova situacija u okolini Bečeja gde smo jednog vrednog domaćina Imre Papa sreli kako prska soju sa prskalicom čije su grane raspona 27 metara. Time sam sve rekao, nagnao i ostale da razmišljaju na ovu temu pa da ako treba i udruže se da kroz mašinske prstenove pokažu da smo spremni da se uhvatimo u koštac sa problemima ove vrste, da napokon povučemo prave poteze u ovom pravcu. Ali da ne bi dalje dužio, evo razgovora koji će uslediti i koji će dobro doći u ovu našu sumornu poljoprivrednu svakodnevicu. Pa ovo što je posejano po meni je dobro. Dobro niko i kukuruz i soja, niko je pre ovih velikih kiša, tako da nije uhvati. Pokorica se nije stvorila da što bi otežavalo posle nicanje. A ono što, kiša je dobro došla. Kiša je uglavnom dobro došla. Sad vidjet ćemo koliko će to da kasni još ona setva što treba da se obavi, ali sve do sada, ova kiša još uvek dobro došla i zemlja može da primi tu vlagu, je najvjerojatnije i velika nedostatak vlage, tako da sve ovu vlagu do sada je još brzo može da upija. Da nije sve tako sjajno kada je pšenica u pitanju, govore i slike iz okoline Bačke Topole, slike koje opominju i koje nam govore o nemaru i nebrizi ljudi da sačuvaju pšenična polja. Pa, pšenica je skoro nikakva, znači ko je poprskao pre prvi simptoma te rđe, još i nekako izgledaju žita. E sad, ko je već kasnije sejao, najverovatnije će biti velika oštećenja i veliki gubitak na prinosu. Kažu da kod dobrih gazda, ko je gazda, vidi se odmah i na žitu. Pa moguće i to, ali najverovatnije i gazde su čekale da izvlata prvo žito, pa posle da se tretira sa fungicidima, najverovatnije na ovrđu nije bilo prognozirano da će uhvatiti, da će doći takav velika šteta. Koliko je prilike u Bečeju ovako, kad prođe teatar? Pa, po meni, izuzev nekih parcela, sad je sve uhvatio, sad, ono što nije uhvatio, sad trudimo se ovako da razmislimo zašto te nije, da li je to bilo do neke sorte ili je stvarno čovjek bio toliko vredan i ažuran da je na vreme poprskao svoje žito, to će se saznati na kraju, ali ovog momenta se još ne zna. Ali uglavnom malo je te parcele koje nisu zahvaćene u nekoj ozbiljnijoj meri. Da zaključim, oni koji su prskali pšenicu imaće, oni koji nisu neće imati i valjda će se opametiti pa sljedeće 2015. okrenuti list.